Strujni kablovi na dohvat ruke ili pak drveće u čeličnim stubovima starim 60 godina neće više biti viđeni u ulici Marijane Gregoran. Njih će zamijeniti novi pocinkovani koji će prema rečima nadležnih biti bezbedniji i jeftiniji za održavanje. Menjamo kompletnu instalaciju koja više neće dovesti do toga da neko može da otvori ovaj boks gde stoje neke žice, gde neko može dete ili neko drugi da se povredi i da se desi, ne daj Bože, neka tragedija. Znači, potpuno ćemo i u bezbednostnom afektu, a i da kažemo u dizajnu i u onome što možemo da vidimo, ovo sada jedni stubovi koji nisu izgleda kao ovi što su ugrađivali pre 60 godina, da ovaj deo ovde promenimo pre svega izgled, a i da bude osvetljen na najmoderniji način. Iz javnog komunalnog preduzeća javno osvetljenje tvrde da uvek reaguju na zahteve građana i da je tako bilo i ovaj put. Svaki deo Beograda trudimo se da pokrijemo i to ćemo raditi i u budući. Ovi radovi će biti u najkraćem mogućem roku gotovi i idemo dalje. Sve događaje u gradu prati i Elektrodistribucija. Iz njene uprave najavljuju da će ove godine zamijeniti i ofarbati 4000 stubova. Imate stubova koji su apsolutno, treba ih samo farbati i održavati. A ima ovakvih akcija da posle 50 godina idete s ovim pričom i to je i bezbedonosno. I u svakom slučaju tehnološki rešenje da ste sljedećih 20 godina mirni, da nemate ni održavanje. Ako vam kažem da je ovaj stari stup, njegovo održavanje tekuće samo farbanje, košta 70.000 dinara, a novi stup 120, sve vam jasno da je ekonomski apsolutno opravdan. Od početka godine u Beogradu je promenjeno 150 starih stubova javnog osvetljenja.